Međutim, da se vratim na taj početak, ipak kažu da bi ovde Trump morao kompletno izvršnu vlast da promeni i kažu da bi ovog puta moralo da se promeni više od 40.000 različitih činovnika unutar tih struktura vašingtonsko-njujorških i tako dalje. Znači, ako zaista želi da izvrši neku vrstu mini političke revolucije i da kontroliše administraciju, onda on i njegovi ljudi moraju da naprave ogromne promene. Znači, veliko je pitanje da li jedan čovek i njegovi ljudi mogu da kontrolišu proces u kome bi došlo 40.000 novih ljudi. Tu ima takođe još nekoliko pitanja. Dosta ljudi sada komentariše i dešavanje iz prošlosti, tačnije upad na Kapitol ili verziju koja je poznata javnosti upada na Kapitol, i nekako se usaglašava mišljenje da sve što su demokrate trebale da rade od tog trenutka jeste da Trumpa ignorišu i da bi Trump bio politički mrtav, ali da su oni ti koji su zapravo direktno krivi za njegovu sadašnju popularnost. Pa pazite, to je vrlo često tako, i iskustvo nam govori da, ali to pokazuje zapravo da jedan sistem negde je doživeo svoju dekadenciju. Dobro ste taj argument izneli. Meni pada na pamet, na primjer, šta je bilo tipično u socijalizmu i ovom našem za Titovog vremena, mada je to bila mnogo mekša forma socijalizma, komunizma, a naročito onog sovjetskog. Neko napiše neku skandaloznu knjigu, za koju se možda kasnije ispostavi da nije ni umetnički mnogo vredna, pitanje koliko je istorijski vredna, ali nabija prste u oko establishmentu koji je jednostavno krut, ne trpi drugačije mišljenje i nije uopšte fleksibilan, nije spreman da to toleriše. I onda zabrane knjigu i onda ta knjiga postane bestseller. Taj disident dolazi u centar pažnje zapadnog javnog mnjenja, kao takav biva zaštićen po mehanizmu ljudskih prava, onda on emigrira u zapadne zemlje, a ovamo mu se knjige prodaju u velikim tiražima i on jako lepo živi od toga. Čak postane i neka vrsta, jel, disidentskog predsjedničkog kandidata i tako dalje i tako dalje. I imali smo toga u ovim istočnoevropskim zemljama koliko god hoćete, od Vaclava Havela pa nadalje. I imali smo da su